Pouke svetog Tihona Zadanskog. Svi smo mi grešni pred Bogom. Ako sad ne činiš neki greh, možda si već činio. Ako nisi, možda ćeš. Možeš teže sagrešiti nego bližnji tvoj koga za greh sad osuđuješ. Jer jednako smo svi grešni. U nama se zlo nalazi. Neprijatelji naši u kući su našoj, to su strasti naše. Svi istome podležemo. Bližnji tvoj danas, a ti ćeš to sutra učiniti, ako ne delamo na reči ni mišlju. Bez Božje blagodati ništa do zlo nismo kadri učiniti. Događaj i dela to potvrđuju. Zato je korisno pamtiti sledeće. Pod jedan, svako treba sebe da gleda, svoje poroke i grehove pred sebe da stavi i da se trudi da ih očisti, jer za njih će ispaštati pred sudom Božjim ukoliko se ne pokaje. Sagledavanje svojih vlastitih grehova ne dozvoljava da se tuđi poroci traže. Kao što se onemoćali videći svoju nemoć brine za sebe, a ne o drugima, tako i onaj koji vidi nemoć svoje duše, trudi se te nemoći da se oslobodi i najpre pokušava sebe da ispravi, a ne druge. Najpre iz svog oka panj, odnosno brvno, treba izvaditi, a ne trun iz oka brata svoga. Ne zaboraviti da će pod dva, ne zaboraviti da će onaj koji osuđuje sam biti osuđen. Pod tri, čuvati se nepotrebnih razgovora u kojima ljudi jedni drugima presuđuju, pa čas ime i čast jednog čast drugog povlače. Pod četiri, udaljiti se od onih koji imaju takvu zlu naviku kao od kužnih, koji svojim strašnim vonjem i drugima štetu nanose. Pod pet, bratu palomen i onome koji pada u duhu ljubavi saosećati, za njega se moliti milosrednom Gospodu da ga podigne i da tebi ne dozvoli da u isti greh padneš. Pod šest, za one koji imaju zle navike, moliti se zajedno sa psalmopevcem, postavi Gospode stražu ustima mojim. Eto, praštite, braći i sestre, nama grešnim jednim drugima, da se u miru pomolimo i da bude molitva naša ugodna Gospodu. Sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. Svome miče i duhovi tvojemu, prokmen glas osmi, veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Blaženi kojima se otpustiše bezakonja i kojima se pokriše gresi. Veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Veselite se u Gospodu i radujte se pravedni. Čitanje iz poslanice Rimljanima i Korinćanima svetog apostola Pavla. Braćo, molim vas radi Gospoda našega Isusa Hrista i radi ljubavi duha, da mi budete saborci molitvama Bogu za mene, da se izbavim od nepokornih u Judeji i da služenje moje za Jerusalim bude po volji svetima, da s radošću dođem k vama po volji Božjoj i da se uspokojim s vama, a Bog mira neka je sa svima vama. Amin. Braćo, Bog nas apostole pokaza poslednje, kao na smrt osuđene, jer postasmo prizori anđelima i ljudima. Mi ludi Hrista radi, a vi mudri u Hristu, mi slabi, a vi jaki, vi slavni, a mi prezreni. Do ovoga časa podnosimo i glad i žeđ i golotinju i udarce, i potucamo se i trudimo se radeći svojim rukama. Kad nas grde blagosiljamo, kad nas gone trpimo, kad kule na nas molimo, posta smo kao smetlište sveta, svima smeće do danas. Ne pišemo ovo da vas posramim, nego vas poučavam kao svoju milu decu. Jer ako imate i hiljade učitelja u Hristu, ali nemate mnogo otaca, jer vas u Hristu Isusu ja rodih evanđeljem, molim vas dakle, ugledajte se na mene, mir ti duhovi tvojemu, aleluja, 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 aleluja.
Naše pravednici, Gospodi, usliš od svih nevolja njihovih izbavi. Aliluja, aliluja, aliluja. Naše nevolja pravednike od svih njih izbavit će i Gospod. Aliluja, aliluja, aliluja. Ispojena će nebesa čudesa Tvoja, Gospode. Aliluja, aliluja, aliluja. Vremno zbrozio slišim svjata evanjelja, mije sje. I duhovi tvojemu. Od Matveja i Luki, svjata evanjelja, čtenje. Zvatelje, Gospodi, slava tebje. Pristupivši Petru, oni što kupe didrahme, i rekoše, zar učitelj vaš ne daje didrahme? Petar reče, dajem, i kad uđe u kuću, preteče ga Isus, govoreći, šta misliš, Simone, carevi zemaljski, od koga uzimaju porez ili carinu, od svojih sinova ili od tuđih? Reče mu Petar, od tuđih. Reče mu Isus, znači sinovi su oslobođeni, ali da ih ne sablaznimo, idi na more i baci udicu i koju ribu prvu uhvatiš, uzmi je i kada joj otvoriš usta, naći ćeš statir, uzmi ga te im podaj za mene i za sebe. U onaj čas pristupiše učenici Isusu govoreći, ko je dakle najveći u carstvu nebeskome? I dozva Isus dijete i postavi ga među njih i reče, zaista vam kažem, ako se ne obratite i ne budete kao djeca, nećete ući u carstvo nebesko. Reče Gospod svojim učenicima, pazite, dignut će ljudi na vas ruke svoje i gonit će vas i predavati u sinagoge i tamnice, vodit će vas pred carovi i namestnike zbog imena mojega, a to će vam se dogoditi za svedočanstvom. Stavite dakle u srca svoje da ne smišljate unapred kako ćete odgovarati, jer ja ću vam dati rečitost i mudrost koje se neće moći suprotstaviti i odgovoriti svi vaši protivnici, a predavat će vas i roditelji, i braća, i rođaci, i prijatelji, i pobit će neke od vas, i svi će vas omrznuti zbog imena mojega. Ni dlaka s glave vaše neće propasti trpljenjem svojim. Spasavajte duše svoje. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. I Matice i Sine i Svetoga Duha, Sveti Sestre, čuli smo pouku Svetotina Zadanskog. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. I u ovom jednom apostolu, apostol Pavle moli učenike da se pomole za njega, da bi se smirili nemiri u jednoj od crkava. Zaista dolazite u crkvu i obično dolazite da zbog nekih svojih problema i tako dalje, ali da li razmišljate nekad da li da i sveštenik ima problema, da li njegova porodica ima problema, da li taj vladika ima problema, da li naš patrijarh ima problema. Znači, isto kako se mi molimo za vas i pominjemo vaše imena na prskom midiji, vi ste dužni da se molite za nas, da ne padnemo. Znači, a šta mi radimo? Čim vidimo da se nešto, čim počne ogovaranje nekoga, odmah osuđujemo i tako da. E, šta kaže Sveti Tihon Zanonski? Znači, ako nisi danas, ako nisi već sagrešio, čim osudimo, đavo će da nas premari da i mi padnemo u isti takav greh. Znači, ako osuđujemo, znači, onda upadamo u sličan greh i onda su naši gresi neoprošteni. Bio sam na jednom rukopoloženju u Kanadi i kada je vladika zamolio sve one koji su bili prisutni na rukopoloženju tog sveštenika da se stalno mole za tog sveštenika. Da ga drži Bog i da ga drži anđeli, da ne padne.
E tako smo uzemni, znači dužni jedni za druge. I tako se mi molimo jedni drugima da tako pomažemo. U ovom drugom evanđelju, znači Gospod nas upozorava da će nas, što kaže, predati i najbliži naši, i rođaci, i prijatelji, i braća, i deca, roditelji, roditelji, decu. I to se već dešavalo u prva vremena, je to tako i bilo, što kaže. Očevi su, koji su bili nezabošci i idolopoklonici, predavali svoju decu na muke, zato što su poverovali u Hrista. I u poslednje vremena će isto to da bude, i sad se i dešava. I na kraju kaže, svi koji vas ubili, mislit će da službu Bogu čine. Kaže, će vas zamrzati zbog imena moga. Ne morate mi ništa da govorite, ali kad uđete u kafanu gde su svi, što kaže, antihristovo, hristovski nastrojeni, ljudi koji idu kod vračara i gatara i koji gledaju samo fudbal i ostale stvari, ne interesuju ih ni spasenje, ni ništa. Oni su ljudi drugog duha, znači mi čim se pojavimo sa našim duhom, njima to smrdi, što kaže, i već se osjećaju pogođeni. I odmah napadaju, što kaže, znači napad je najbolje odbrane. Znači oni brane svoje to neznanje i sve taj svoj put u propast brane napadanjem na one koji se spašavaju. Tako kroz njih đavo deluje i tako ih u stvari ne da im da se okrenu na put spasenja. Zato mi ne treba da ih mrzimo i da ih osuđujemo, nego opet da se pomolimo za prosvetljenje, jer su to bolesni ljudi. Kako sveti naši oci zovu ljude koji ne veruju? Koji nisu ušti još u veri u crkvu. Nemoćni. Potpuno nemoćni. Zašto? Pa zato što se đavo igra sa takvim ljudima, vrti ih oko malog prsta. Oni ni ne znaju šta im se dešava. Nekršteni ljudi su svi u takvi, a i kršteni koji ne idu u crkvu, koji se ne pričešćuju, koji se ne mole, isto tako i s njima se, znači, igra đavo i svi njegovi saradnici. Pa ako nećemo, znači, da budemo igračke u rukama đavola, onda moramo da se okrenemo ka Gospodu onako kako treba. Znači, da bi bili pravoslavni hrišćani, ja da kažem, nekog mogu da nazovem pravoslavnim hrišćanima, ako 10 godina posti sve postove, ide redom u crkvu, moli se ujutro i uveče, bar dva put, znači, i po potrebi, koji čita Sveto pismo, koji čita evanđelje, jednu glavu iz evanđelja, jednu iz poslanica i nešto iz psaltira svaki dan. Pa kad 10 godina tako radimo, onda smo pustili mali korenčić da možemo da se nazovemo pravo. Ovo sve ostalo, to nije ni ušlo u crkvu. To da ponekad zapalimo sveću, se ponekad pomolimo Gospodu kad nam dođe neka žuta minuta i kad nam je teško, mi još nismo ušli u crkvu. E zato smo tako raslabljeni i slabi, što kaže, i zato nas i sad, i oni koji su u crkvi, što misle da su u crkvi, još uvek su veliki nevernici. I daleko mi. Čim mi možemo da padnemo u tugu, u melanholiju, u neverje, u maloverje, u depresiji, tako da se to je, znaju da mi u Boga ne verujemo, da je naša molitva slaba. Znači, i da je naša vera slaba. Znači, čovjek koji se razočara ili znači, padne u depresiju očajanja, on je već osudio Boga, znači, kao neko ko neće da mu pomogne. A to nije tako. Znači, Bog hoće svakom da pomogne i hoće i primit će svaku molitvu. Nisam vidio ni jednog čovjeka ostavljenog da se nije, što kaže, Gospod da mu nije odgovorio na njegove molitve. Samo što su rokovi u rukama Božijim i to zavisi od naših grehova, koliko treba se čistiti. I isto tako zavisi od toga kako pristupamo Gospodu. Ako pristupamo puni briga i strahova i puni razni i rasijani, onda ta molitva nigde ne ide. Zato nema ni odgovor. Zato je tako, znači, u većini slučajeva ljudi nemaju odgovor na svoju molitvu. Znači, moramo da pristupimo Gospodu vrlo pažnjivo. Kako su naši stari govorili, kad se ide prema crkvi, još dok se nije crkva pojavila, dok se nije krst pojavio,
iza brda prestaje svaki razgovor. A ne da ulazim u onče sa smehom, puni biceva i ne znam ja čega. Znači, mi zaboravljamo gde dolazimo. Dolazimo u hram gospodin gde ćemo biti više na nebu nego što smo na zemlji. Znači, zato kaže u našim ektenijama, kaže, za one koji sa strahom Božim ulaze u njega, Gospode pomiluj, a za one koji ne ulaze sa strahom, kao da se ušli na železničku stanicu, pa im zvone telefoni, pa se šetaju, prošuškaju kesama, pa prave haos u crkvi, za te nema Gospode pomiluj, za njih nema ništa. Znači, osnovne stvari nismo učili, mi vas učimo tablicu množenja, osnovne stvari. Znači, kad dođete u hram, ako je počela liturgija, nema šetanja, nema ljubljenja ikona, sve to pogrešno. Zakopajte se gde ste ušli, prvo slobodno mesto, i počnite da slušate liturgiju. To je jedino ispravno. Sve ostalo su budalaštine. Znači, mi ostavite ispravno. Telefona, ako ne znate da isključite telefon, nemojte ga nositi u crkvu. Ostavite ga u kolima ili ostavite kod kuće. Nećete umrti bez telefona. Jedan ili dva sata i tako dalje. Sve može da sačeka, znači, i sve i treba da sačeka. Jer ako je prva zapovest Božja da ljubimo Gospoda svim srcem, svojom dušom, svojom snagom i svim umom svojim, onda šta će nam mobilni telefon u crkvi? Šta, ne može neko da izdrži jednu liturgiju, pa mora da vam se javi. To je onda, ne treba ni da idemo u crkvu ako je to tako. Ako mi čekamo poslednji razgovor, to nam je važnije od liturgije, ne treba da idemo u crkvu. Ne treba, samo treba da radimo poslove, zavedimo što više para i kad umremo, da kažemo da sve pare sruče u onaj sanduk. Jer to je to što smo radili celog života i zaradili, pa nek ide sa nama gde god smo mi. Eto tako, braće i sestre, znači, evo naši mučenici su svi sa radošću, kažem, stavljali glavu pod mač. Jer su želi što pre da budu sa svojim gospodom. Nisu se bojali smrti. Jer je gospod vaskrsao. Mi to sve zaboravljamo. Znači, svaki dan zaboravljamo i kao da je to neka priča za malo decu. A tako su i napravili. Napravili su nauku koja se bori protiv Svetoga pisma. Koja stalno tvrdi sve suprotno Svetoga pisma. A jedina istina koja se ne menja i koja je uvek ista, znači, ona je data u Svetom pismu. Znači, to treba da naučimo mi. I to treba da naradimo, znači, da bi bili zaista pravoslavni i da bi onda osetili silu Božju. Onda kad smo mi takvi i kad se tako trudimo, onda će i Bog na svaku našu molitvu da odgovori. Ako je to dobro za nas, odmah će nam učiniti. Ako nije, onda će vam pokazati da nije. Pokazat će vam šta je dobro za nas. Znači, ne treba ničega da se bojimo. Ako je Gospod pomoćnik moj, koga će se bojiti? Tako kaže psalm. E to, taj psalm treba čitati svaki dan da se podsjetimo. I nema više da govorimo dobar dan i dobro večer, nego Hristos vaskrsao, radosti moje. Da se setimo da je Gospod vaskrsao i pobedio smrt. I nama otvorio taj isti put. A nećemo valjda onda svi da idemo u papa zbog nekih tričavih para ili zbog nekakve slave ili zbog neke svađe sa bratom ili zbog toga da ko je lepši, ko je pametniji, tako da, zbog sujetljivih razgovora i gluposti. Sve to je ništa, to su trice kućine. Najvažnije je naše spasenje i stalno treba da se sećamo toga i da se fokusiramo na to. E onda ćemo ići dobrim putem.